Danas pripremamo pogačice sa pivom i sirom. Moj muž ih obožava, a i svi koji su probali su oduševljeni. Potrebno je 500 ml piva, alkoholno ili bezalkoholno, svejedno alkohol ispari, tako da ne brinite, nećete se opiti. 300 g sitnog sira, ja imam ovaj malo tvrđi sir, nije kačkavalj, pa ga moram ovako izrendati. Oko 700 do 800 g brašna, semenke koje volite, ja sam dodala šaku susama, malo čija semenki, jedan prašak za pecivo i jednu kašičicu soli. Dodajem tu 300 g maslaca kojeg sam malo rastopila i pivo. Sjedinite sve rukom i ostavite samo 10 minuta da odstoji. Ja ću razvući ovako na pek papiru da ne bih sekla po radnoj površini, tako da sam malo nakvasila radnu površinu i stavila papir da se ne pomera. Umutite jedno jaje sa jednom kašikom ulja. Umočite gornji deo pogačice u jaje i potom u susam ili u još neke druge semenke. Sada uključite rernu na 220 stepeni, taman će i pogačice malo da odstoje na tepsiji. Peku se dok fino ne porumene oko 30 minuta. Ja volim da budu i rešije pečene da bi se dobio potpuniji ukus. Pogledajte koliko su sočne i mekane. Podijelite ovaj recept da ga i drugi pogledaju, prijavite se na kanal i kliknite zvonce da bi vam stizala obaveštenja. Do sljedećeg novog recepta vas sve puno pozdravlja, vaša Ivana.